Milovan Danojlić. Najveća zagonetka. U martu jedne srede ili petka sve na jedared počne ispočetka. Među suncem i rekom zaplete se spletka, a za planinu mine zima jetka. Vrabac po krovu bezbrižno se šetka. Proleće počinje opet ispočetka. Počinje ni od čega, od bubica cvetka. Jutro se iskri ko zlatna krletka. Proleće nema tetke, nema tetka, strine ni ujne, niti jednog pretka. Ono je od višeg reda i poretka. Iz ničega niče trava gusta četka. Iz ničega, iz ničeg teška zagonetka. Zametak, zametka, početak, početka. Jedna zaista velika zagonetka o proleću. Nadam se da se i vama dopala ova pesma. Pokušajte da odgonetnete ovu veliku zagonetku. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam čitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite, pogledajte adrese u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!